Nije to normalno, ja nemam drugu reč. Nije ovo politika, ovo je život. Može li bilo ko normalan, koliko god je za Vučića, nađite čoveka u Srbiji koji će reći grobovi moje dece će se boriti protiv mojih političkih protivnika. To nije normalno i nema druge reči. Nije to normalno, ja nemam drugu reč. Nije ovo politika, ovo je život. Može li bilo ko normalan, koliko god je za Vučića, nađite čoveka u Srbiji koji će reći grobovi moje dece će se boriti protiv mojih političkih protivnika. To nije normalno i nema druge reči.